Kao što znate, u našoj zemlji već dugo traje priča o isplatama ratnih dnevnica za učesnike u ratu 1999. godine. Međutim, čini se da će ona uskoro dobiti epilog. A kakav će on biti, čućemo od Branislava Mihajlovića iz pokreta veterana Vojvodine i advokata boraca Srđana Aleksića. Gospodo, dobroveče, dobrodošli u Raskladnicu. Dobroveče vam i vašim gledalcima. Gospodine Aleksiću, eto, ono što je posljednja vest jeste da će konačnu odluku doneti sud u Strasburu 15. maja. Vi ćete biti tamo kao pravni zastupnik boraca sa timom advokata i drugih ljudi. Koliko sam čula, dobro se pripremate za taj datum? Ovako, pripremamo se vrlo ozbiljno jer smatramo da se radi, jer je to prvi put u istoriji srpskog pravosuđa, da veliko veće raspravljaće o predmetu gde imamo 17 sudija na čelu sa predsjednikom suda u Strasburu, raspravljajući o predmetu Vučković i drugi protiv Republike Srbije. Konkretno, ja i moj pravni tim sa jednim advokatskim kancelarijom iz Francuske, sa profesorima međunarodnog javnog i privatnog prava i sa drugim svojim pomoćnicima i prijateljima pripremamo se vrlo ozbiljno. Nadamo se da će drugostepena presuda biti potvrđujuća. U stvari, bit će potvrđena prvostepena presuda, gde je 7 sudija glasalo od njih, 6 su bili za, samo jedan protiv. Veliko veće će imati priliku da i nas ispita i predsjednika Vlade Republike Srbije, Slavoljuba Carića, da damo odgovore. Mi smo apsolutno sigurni da ćemo ovaj spor dobiti. Kakvu komunikaciju imate sa državom? Da li ste za sve ovo vreme razgovarali sa predstavnicima države? Ne, ne. Znate, na sudu kad ste svaka strana svoju strategiju ima i mi ćemo prvi put da se sretnemo pred velikim većem. Nadam se da će ovaj postupak dobiti kraj, a kraj će biti takav da će vlada biti obavezna do roku 6 meseci od dana pravosnažnosti ove drugostepene presude, bude obavezna da svim učesnicima rata isplati ratne dnevnice, to je isplati ratne dnevnice pokreta veterana Vojvodine, gde sa gospodinom učestvujemo, da svi učesnici rata 1990. godine dobiju svoje ratne dnevnice. Da, čućemo i šta pokret veterana Vojvodine radi po ovom pitanju u ovom momentu, ali ono što me interesuje jeste da li država i u ovom slučaju može da uloži žalbu ili reviziju, kako je to bilo prethodno? Država je imala priliku, ona je uložila reviziju, revizija je odbijena, znači svi novi činjenice, novi dokazi su odbijeni. Po žalbi država ima pravo na veliko veće ispita prvostepenog presude. Znate, radi se o 7000 predstavki, to je veliki broj predstavki radi ujednačenja sudske prakse i ja sam siguran da će biti potvrđena prvostepena presuda i država bit će obavezna da zaključi sporazum. Mi znamo u kakvoj situaciji država nalazi. Da, pre nego što čujemo, šta vi mislite o tome da li će država biti u mogućnosti s obzirom na finansijsku situaciju da isplati taj silan novac, moram da pitam gospodina Mihajlovića, šta se trenutno dešava u pokretu veterana Vojvodine kada je reč o ovom pitanju? Da li dolaze novi ljudi da se učlanjuju i još jednom da ponovimo gde oni to mogu da urade? Naravno, u nekoliko gradova Vojvodine gde mi vršimo upis, naši članovi su već o tome obavešteni, tu su i brojevi telefona na koje se mogu javiti, kao i samom Novom Sadu. Evo, ako mogu ja sada da pročitam te brojeve telefona, ja mislim da će ih naši gledalci videti na ekranu. Dakle, 061-811-6008, to je jedan broj telefona, a drugi je 060-303-3637. Rekli ste u 4 grada u Vojvodine. Tako je. Za sada u 4 grada Vojvodine. Međutim, mi izlazimo i na teren, mi radimo jednostavno jedan partizanski način organizacije. Definitivno nismo u mogućnosti, u svakom gradu Vojvodine nemamo prostorije, mada smo jedna od najvećih boračkih organizacija u samoj Vojvodini, ako ne i najveća. Stranka je samim ovim poslom omasovljena strahovito, nismo ni očekivali ovoliki odziv ljudi. Koliko se do sada ljudi javilo, ili imate tu informaciju? Znate šta, ta situacija se menja iz dana u dan. Moje neko mišljenje je da ukoliko ovo bude trajalo do nekog decembra mjeseca, da će nas biti u Vojvodini preko 20.000 upisanih. Evo, vidjet ćemo kasnije šta i kako će to, već gospodin Aleksić. Moram da pitam gospodina Aleksića. Da, stali smo da država treba veliki novac da isplati ukoliko odluka suda u Strasburu bude u korist boraca. Da li mislite da će to moći da se desi? Ovako, mi se ozbiljno pripremamo i za pregovore sa Vladom Republike Srbije. Mi nudimo rešenje. Za nas ovo izazov, ovo nije problem. Ima načina. Koji su to još načini? Pa evo, prva i osnovna stvar da država isplati taj novac. Prihvatamo i rate. Prihvatamo, država je rešila problem stare devizne štednje. Država može da prebije potraživanja, borci imaju neke obaveze prema državi. Znači, možemo da prebijemo potraživanja.
ima mnogo, mnogo načina koji možemo da rešimo, ali sačekat ćemo taj trenutak kad nas budu pozvali, kada čujemo njihov predlog, kada damo mi naš predlog, jer znate, država mora da bude ta koja će imati, koja će poštati svoje građane. Građani imaju prava i obaveze prema državi, a sigurno država ima prava i obaveze prema svojim građanima. Građani ne mogu da budu diskriminisani. Moram da vas pitam, dakle, ono, zaključujemo da nećete, da ćete praviti kompromise, ali tako? Mi znamo situaciju kakva je finansijska i ekonomska, ali u početku stav boraca, stav udruženja biće takav i Pokret veterana Vojvodine zna šta želi. Ja sam njihov pravni zastupnik, advokat, ali oni će da pregovaraju, oni će da postave uslove. Mi smo spremni da dan kompromis, da iz ove borbe nema pobeđenih i poraženih, nego imamo mi jednu državu i učinit ćemo sve da nađemo rešenje gde će biti borci zadovoljni iz ovog spora. Gospodine Aleksiću, moramo još da naglasimo jednu veoma bitnu stvar, a jeste da je ova priča vezana i za dobijanje datuma. Pa sigurno ovako, naš predsednik države, Slavoljub Carić, po proteku 6 meseci od dana pravosnažnosti ove presude, mora da obavesti Savet ministra Evrope da je zaključio sporazum. I još jedna stvar, Ustavni sud Republike Srbije usvojio sve ustavne žalbe i naložio da je došlo do povrede prava na pravično suđenje, član 36 Ustava, i vratio na ponovni postupak sve predmete u Nišu, konkretno govorimo o 8.500 predmeta. To znači i da Međunarodni sud i da domaći sud, Ustavni sud, je usvojio naše žalbe. Mislim da rešimo ovaj, da kažem, ovaj spor pozitivno i borci dobit će svoje ratne medalje. Gospodine Mihajloviću, ovo svakako nije jedini problem koji muči borce i vojne veterane. Ima ih mnogo u našoj zemlji, ali čini mi se da ne postoji neko sistemsko rešenje. Znači šta, problemi su toliko nagomilani, ne samo kod nas u Vojvodini, nego u cijeloj državi. Ja to uvek ponavljam, nema sistemskog rešenja, ne postoji. Hoćete li raditi nešto po tom pitanju? Naravno da hoćemo. Naše kolege iz drugih udruženja su podnele, i mi zajedno s njima smo podneli jedan predlog zakona o boračkom dodatku. Vidjet ćemo da li će to proći. Sve zemlje u okruženju već imaju tako nešto, pa čak i, neću reći, država Kosovo, no naša južna pokrajina Kosovo i to rešila. Pa mi u Srbiji, borci, bukvalno nemamo ni nacionalno priznanje. Kao što vidite, mi u Vojvodini, nas u Vojvodini ima preko 240.000 učesnika rata, mi čak nemamo u svakom gradu ni prostorije. Tako da, eto, ja bih ovu priliku iskoristio, samo neću dužiti. Naravno, nadamo se da ćete raditi na rešavanju tog problema. Da, nadamo se da će malo lokalne vlasti u Vojvodini u svakom gradu neće gledati ovo kroz politiku, nego će jednostavno pogledati borca kao borca i... Molim vas, gospodine Aleksiću, samo za kraj kratko da kažemo ljudima, ukoliko sud bude na strani boraca, kada se mogu očekivati isplate? Ovako, posle drugostepene presude biće doneto u roku od 1 do 3 meseca. Rok 6 meseci od objavljivanja presude. Znači, očekujemo do nove godine da ćemo mi okončati sporazume i naši borci mogu da očekuju posle nove godine isplatu tih ratnih dana. Gospodo, hvala vam puno što ste bili gosti Razglednice. Ja se nadam da se vidimo ponovo i kad čujemo tu konačnu odluku suda. Hvala vam. A prema najavama...